E sad, ona aktuelna dešavanja u realitiju, sve zanimaju, šta će Sanja tu reći, kako će to Sanja prokomentarisati? Sanja, jel pratiš? Pa pratim redovno, kad god imam vremena ja pogledam, ako nemam vremena baš da gledam, onda pratim na osnovu storija, snimaka i društvenih mreža. Da počnemo onda od ša? Naravno. Ajde, hoćeš ti prvo. Pošto Sanja ljudi, spremna kao zapeta puška. Ljudi, vidiš da hoće da čuju tvoje mišljenje, tebe ću opustim prvo. Da, pa kad je ša u pitanju, to ne bih imala mnogo da duži, niti bilo šta da pričam, sem da je to izgleda njegovo hronično ponašanje, da voli dosta mlađe devojke od sebe, da u tim vezama ne ume da se snađe, da ne ume da se nosi sa njihovom mladošću i da su mu sve veze na isti kalup. To jednostavno nije problem u tim devojkama, nego očigledno problem u njemu. Kako ti djeluje ta njegova veza? Haotično, potpuno. Djeluje mi kao da ne može da se snađe u nekom odnosu, isto kao što je bilo i pre par godina sa Tarom. Tako da mislim da je Ša promašio i ulicu i broj kada je ljubav u pitanju, pogotovo ove sezone. Šta će za Mionu raditi? Tar je otplaćivao kaznu, Vanju je oženio. Pa Mionu možda pomeri sa bivšim dečkom. Pa evo ja da kažem, što se tiče Ša, pa mene on iskreno, ja sam rekao da me malo razočarao, zato što ja sam se družio na početku zadruge 6 kad sam bio tamo s njim, onako i dok smo pričali, to imao je neku devojku napolju. I on je meni pričao kako je on baš onako zaljubljen u nju, kako je to sve ozbiljno, kako oni planiraju čim oni izađe da naprave svadbu i tako te stvari. Sve kako treba da ide. I opet izašao je napolje, ona nije ga sačekala, posle ja mi dok smo bili unutra neku imao informaciju kao da se ono ženio. Ja znam da su ona zvala nešto na F, oni su unijeli informaciju da se ženio s Vanjom. Onda sam ja onako bio ostao u šoku, ne mogu da verujem, izašao je iz realitija i za 2 mjeseca sad ono pravi već svadbu, ženi se i to. I kako se zove posle toga, tek kad sam vidio da je ušao, posle sam vidio i razvod njihov posle 2 mjeseca, mislim ne razvod nego raskid kao i to. I onda sam vidio da je ušao u realitiju, ja kad sam vidio njega opet tamo u realitiju, ja sam shvatio da njemu nešto ozbiljno, nije mu nešto u redu sa psihom. I kako se zove, on je tamo ušao i onda kad sam ga vidio da je ušao u vezu, onda kad sam vidio kako se ponaša u vezi, mislim da on pravi problem najveći u njihovoj vezi, mislim da je on onako razlog njihovih svih svađa, mislim da je mi on onako dosta staloženija i dosta zrelija od njega, iako je stariji on. Od nje ne znam ni ja već koliko. Što je meni rekla jedna moja klijentkinja u salonu zanimljivo? Kaže, s obzirom na materinu i na ljubavnu istoriju od Ša, najbolje bi bilo da se njih dvoje na kraju smuvaju. Tako da, ja ću se zadovoljiti ovu temu. Matora i Anita, kako ti to deluje? Anđelo? Pa Matora, Anita i Anđelo deluju mi onako kao neka prosječna komedija i kao nešto što je veoma uigrano, kao neka pozorišna predstava. Jer nemoguće mi je da su Matora i Anđelo toliko bliski napolju, u spoljnom svetu, i da kad god počne neka nova sezona realitija, da uvek Matorina partnerka završi sa Anđelom. Počevši od Sanje Stanković, do MC Alex, evo sada Anite, znači uvek biraju neke iste partnerke, tako da me ne bi čudilo da je to neki dogovor između njih dvoje. Što njih dvoje napolju ližu, a unutra uvek ratuju. Jel se slažeš, Sanja, da ima tu, da je tu novac možda i presudan? Pa ja bih rekla da je meni Matora iskreno, da se vratim u nasled, bila čudna kada je ušla u brak sa Anitom. Jer ja se sjećam da je u šestici Anita ludala za Matorom, trčala za njom kao i za ostalima pre Matore. A da je Matora bežala, da je nazivala psihopatom, paćenicom, nekog ko je željan pažnje, i onda odjednom kada se završio reality, njih dve su nijotkuda odmah napravile to glamurozno venčanje na kom je Marko Đedović bio kum, a znamo gde je Marko kumuje, to mora da se raspadne. Jer oni kada su spajanje ljubavi, kada su razvajanje, gde on umješao svoje prste, uvek se tragično završilo. Tako da, eto, začudila me ta Matorina reakcija i stupanje u nešto što je tako bitno i što je značajno u životu i što će te obeležiti za ceo život. A Anitin brak sa njome nije začudio jer je ona trčala za njom i u prethodnoj sezoni. Tako da, koliko je Anita foliranti, koliko imaju ružne reči za nju, ja bih imala toliko ružnih reči i za Matoru. I Matora mislim da sada na svojoj koži oseti da ono što ona nazivala glupošću, čime se sladila u prethodnim sezonama, sad kada se dešava njoj da i tekako boli, jer ako se sjetimo, Anita je smislila onu Liza Macu igricu između Anđela i Zvezdana i direktno je tu bila... Matora je bila glavni zaduženi da se Zvezdan razvede od Ane. Kada su u pitanju Dalila i Dejan, Matora je isto organizovala te neke kore od banana i slično da razdvoji Dejana i Dalilu i da Dalila stupi u vezu sa Filipom. Tako da sad kada se to dogodilo njoj,
Mislim da ne treba tako tragično da shvata, nego jednostavno kako je savjetovala druge, tako sada da primenite savjete na sebi. Ko je tu žrtva? Pa u toj trojici nema žrtve, svi mogu da dobiju samo benefite. Da. Zato što... I svi su u toj priči iz nekog benefita i eto, znači da se priča o njima na bilo koji način. Moram da te pitamo da si sigurno ispratila našu priču od prošle nedelje vezano za Anđelu Šparavalo. Njena majka se oglasila, baba, oni su rekli da će se odreći i sve ostalo, da je Bojana tu krivac za sve. Kako tebi to deluje sad? Pa, kada su ljudi spremni da se odreknu svog deteta ili unučeta zbog njegovog ljubavnog izbora, onda mu ni ne trebaju i ja bih na Anđelinom mestu zaboravila da oni postoje. Bila sa Bojanom ili ne bila, jednostavno bih precrtala iz svog života. Zato što ne može partner njihovog deteta da određuje to da li će oni da se ponose ili stide svog deteta. Ta ista majka je nju donela na ovaj svet i ta ista majka je dužna da njoj pruža i emotivnu podršku i da joj šalje ljubav i da se moli za nju, čak i ako se ne slaže sa tim odnosom. Dužna je, isto da je kaže da je to pogrešno. Da je to pogrešno. Znači, dužna je da je kaže da je to pogrešno i uopšte u pravu su mama i baba. Ja bi se prvi odrekao. Evo ja ti sad kažem, ja bih se prvi odrekao da sutra moje dete bude to. Pa ja ne bih, mislim da... Ja bih se odrekao. Svaki roditelj treba da stoji iza svog deteta i da mi je bolje da podrži svoje dete ako je srećan i sa istim polom, nego da ga se odriče i da njegovo dete ide u sunovrat. Ma koja sreća? E sad ono čuveno, ja mislim da svi čekaju da daš sud upravo o ovom reality paru, to su Aneli i Janjuš, da. Pa Stanija koja je umešana, pa onda i čuveni Alibaba i svi ostali. Kako tebi to deluje? Da počnemo od početka. Kada bih krenula od početka, to bi bilo ono što sam rekla, da je Janjuš ušao da proslavi sa Aneli svoje pomirenje sa ženom, a da je Aneli ušla tu da proslavi sa Janjušem svoj rastanak sa mužem. Ali sad kad krenemo dalje, kada je tu i Stanija u cijeloj priči, kada se izdešavalo sve što se izdešavalo, kada gledam iznova neke klipove i kad premo onako neku retrospektivu, meni je to više nego žalosno. Da dva odrasla bića, dva roditelja sebi dozvoljavaju tako neke stvari, da su toliko sebični, egoistični, da misle jedino kako je njima u tom trenutku, da se uopšte ne pitaju kako je celom svetu. Još tragičnija mi je porodica od Aneli, njena sestra koja se ponaša kao da je neki spoljni učesnik realitija, koja svim silama se trudi da dokaže i pokaže nešto suprotno od onog što zapravo jeste. Zato često ih hvatam u nekim lažima i kontradiktornostima. Pa Anelina majka, evo koja je odlučila sada više da se ne oglašava. Pa tu je Jasmin i Stanija koji na svaki način pokušavaju da privuku medijsku pažnju od toga da je ona kao slikala za dan zaljubljenih da ga baca u kantu, pokačila na story. Šta je to nego privlačenje medijske pažnje? Stanija i tekako odgovara da je u cijeloj toj priči i tekako joj odgovara da se vrti reality oko nje svake godine. Ja mislim, mene bi bilo sramota da sam toliko navalentna i da se trpam negde gde ne pripadam. Tu je Stanija rekla kako ona nije znala za Aneli, da je zato bila sa Asminom. A zašto onda nastavila sa njim vezu? Pa ne, samo pitam, ona te takve izjave daje, da nije znala Aneli da je u vezi sa Asminom ili da je samo ona žena već ne pojma da je u braku. Ona znači kaže da nije znala to i da zbog toga... Da ona je rekla da pre toga nije bila upućena u sve. Eto, ja ću samo to pitanje da postavim i to je ujedno i komentar. Pa Stanija, meni deluje kao da je u većini svog života neupućena u stvari koje se dešavaju u njenoj okolini. Verovatno nije bila upućena onda ni na farmi da Kristijan Golubović ima isto ženu. Verovatno nije bila upućena kada je ušla s Vladimirom Tomovićem u vezu da ima dečka, onog leptira ili kako se već zvao napolju. Šareni, da. Ona nikad nije upućena da postoji neka treća strana i onda kao bude šokirana, jadna, mala Stanija, zatečena, naivna s onim... Otkud ja u toj priči kao? Otkud ja u toj priči i svi se kače na nju jer je ona mnogo bitna, a zapravo se ona uvek zakače. Aneli je bila opsednuta zadrugom jer ne znam kako ona ranije nije ušla. Verovatno nije dozvoljavala inteligencija, ja kada sam gledala Elitoviziju. Pomislila sam da ona žiri namešten, znači nju Tamara Đurić pita Aneli da li si ti udata, ona kaže ne znam. Kako ne znaš da li si verski, ona se totalno zbunila, ne zna ni da objasni, znači u trenucima kad joj odgovara ona je udata, kad joj ne odgovara ona je razvedena. Tako i Staniji, kad joj odgovara ona nije znala za ove, onda kad joj ne odgovara znala je. To mali babi to ide, diže mu se publicitet, koje kakve devojke se lepe za njega i njemu mislim da je najbolje.
još sam je fascinantno, tako odane li neke riječi, kad kaže potron za bojler, kako Bolijer. Izgovara. Još kada sam čula da je izjavila... Vrhnje. Da, pita jedniču vrhnje koji si kiselom. Išla školu, ona kaže u Nikoju. U Nikoju, da, i ono vrhnje što rekla ono, za kiselo mleko kad su svađali za jogurt. Da. Za vrhnje isto, ono, ovi objašnjavaju da, to, da imamo kiselo mleko, ona uporna vrhnje, vrhnje znači ograničena. Mislim da je Sanija onako inteligentnija od njih namazanija i da onda vešto manipuliše tom situacijom i da ih koristi. Meni je najviše žao Janjuša tu iskreno, ja ne znam šta se njim desilo. Majke mi, ja ne znam šta se tom čoveku desilo više. Šta Čekaj, radi taj čovek u tom realitiju više, meni nije jasno. Čekaj, pa kako ti nije žao Sanije? Bili su dolazili ispred kuće u Romu njena majka, slikala se ispred stana. To me je podsjetilo na onaj film, kako se zove? To je baš žao. Onaj dokumentarac neki o kriminalu iz 90-ih. Eto, pa isto, da žena tih godina ode ispred stana i da se slika i da pokazuje prstom i piše opise. Prosto neverovatno, a onda kada neko ode kod nje ispred kuće i kada uslika i snimi, ona preti tužbama. Ma užas, Janjuša, meni kažem ti tu najviše, ovo je nekako ono... Ne znam šta mu se dešava, čak mi je izašao isto klip gde priča kako on ako se ne oženi sa Anneli, ako ne budu zajedno do kraja, on više nikad neće imati devojku. Mislim, priča kao da se on sad stvarno nešto drugi put u životu zaljubio. Ne. On kad je, mislim, kad je se vratio od ove posle... Neko šta, ajde. Meni iskreno nije žao ni Janjuša. Janjuš jednostavno kada ga u realitiju nema u nekim ljubavnim temama i kada centar pažnje nije na njemu, on se diskvalifikuje pobedno. Jednostavno, to je čovjek koji boluje od toga da bude u centru pažnje i da se cijel svijet vrti oko njega. To gledalac mogu da isprate, u prvoj sezoni je pobegao tako, u petoj sezoni je pobegao tako, a u šestoj sezoni bio je sad kao... To su slaži. Kao da je pod nekom magijom, kako pričaju da sada jeste i da mu je sve neko crnilo, znači apsolutno, a nije imalo šta da ga muči. Sada u ovoj sezoni on je doživio ozbiljan životni problem, pa je opet vedriji, ima ga svuda, priča se, šali, zaljubio i ostalo, tako da mislim da Jan još sve radi zbog pažnje, da je on jedna osoba koja je željna pažnje, da zbog toga nikad ne isključuje Maju cijele te svoje priče, nego je uvek pušta da se tu negde vrti, jer zna gde je Maja, on još jedna, tu je priča, tu je njih troje, to je ljudima interesantno. Malo da Aneli i Janjuš glume tamo na... Malo Aneli i Janjuš glume Filipa i Aleksandru, mislim da to se primetio tamo na garnituri, eto to isto mogu da kažem, malo da kopira njega. I razočarao me nekako kao čovjek, ovaj, mislim ono što je bilo s uzrušnim stvarima i to, da je rekao da je on kupio, da su poslale Jelena i ko još? Tijana. Jelena i Tijana. Kako se zove, ovaj, baš me razočarao da kaže da je on to kupio. Znači da je onda baš spreman na sve da vrti priču oko sebe. Tako da onda više ne mogu, naš ono, zbog toga ti kažem, priča vamo emocije prema njoj, ovo ono, naš. Ne zna više čovjek, ni ne možda mu veruješ više ništa, spreman čovjek na sve, što kaže Sanja, samo da bi bio u centru pažnje i mislim da ono, u stvari mi je najviše, ako hoćeš da kažeš žao, one njegove žene, eto. Ali ima Sanja neko da ti se sviđa? Ima Uroš. Uroš, a znam ga, tebi se uvijek sviđaju neartikulisane osobe, neke brti pa, znaš ono. Ja sam morao s tom da sedim da pijem kavu i Brandon tu, razumeš? Znači, pa da, sviđaju ti se tako specifično. Čekaj, kad si to izdržao, izdržat ćeš sve. Tako je, moj favorit je Uroš. Uroš mi je nekako najsimpatičniji, najiskreniji, to je što je. Imao je hrabrosti da se predstavi baš... svima što jeste, ne folira se, ne glumi, ne radi ništa zarad realitija, spontan je, ume da nasmeje, emotivan je, tako da mi se on dopada. Mislim da je svima on sam po sebi vrlo dopadljiv. I mislim, mogu... Da ne iskvaren. Nije iskvaren, to ste teo da kažem. Znači, mislim da je u svakom odnosu iskren tamo. I u drugarskom tom, i sa Janjušem, i on mislim da ih je stvarno onako prihvatio k srcu i to je, i ne znam tu priču šta je to bilo, on je napolju, nema roditelja jednog ili kako. Duhovit. Pa Janjuš je duhovit samo ako ima nekog pored sebe, koga će da ponižava, ako njega voli, ko mu veruje, i onda on na osnovu toga ispada duhovit. Zato ja kažem, Uroš je jedini duhovit, jer Uroš se šali na svoj račun i pravi budalu od sebe i pristaje na sve, a Janjuš je duhovit samo kad ima koga da ismeje, kao i Miki Đuričić. Da. Tako da u Janjušu ja više ne vidim ni jednu lepu osobinu i ni jedan kvalitet. Posle ovog realitija, on je najveći promašaj. Kao da. Osoba i kao osoba. Čovek, ne. Da. Ne, stvarno. Čekaj, Marko, malo pre si pomenuo, morao si da sediš sa Brandonom, pa bi ovu sezonu ako uđeš, bi ti bilo gore, možda morao bi sa Sanjom i Urošem. Bilo bi mi gore. Bilo bi mi gore, znaš u kojoj se ne mogu ja kreštanje. Brandon je bar ćutao, znaš i to. I pije kafu, ono, čak Brandon... nekako načitan je i to malo je, znaš, ono, možeš od njega nešto i da naučiš onako neki izraz novi i tako te stvari.
A od ovoga ja ne mogu da naučim ništa i samo bi se nervirao, ne bi mogao ja da slušam to kreštanje, tako i to. I zato ja ne, naš, ono, znam da nije kvaran i to, i ima tu neku simpatičnost da ga hoće kamera i to. I ovaj, kako se zove, uhvati ga tako spontano u nekim njegovim dešavanjima i video sam ono, mislim, ja kad bi video ono treniranje i tebe pored njega, ja bi se zgranuo. Razumeš, ono, ono vežbanje i ti kao da pored njega stojiš nešto i da se družite, ja bi se zgranuo. Pa ti bi nas trenirao. Evo sad je Miljana našla novu ljubav. Da, to su meni je izgledano Snežanu Šadasinu obožavao, ja sam bila njen verni fan dok je učestvovala u prethodnim realitijima. Nisam mogla da očekujem stvarno da će ona nekom dati toliko na značaju, da će ući sa njom i još da će javno prevariti s njenom Miljanom. Mislim, to mi je potpuno, sad bez šala na stranu, mislim da je Snežana onako pametna, oštroumna, da voli malo i da spletkari, voli ona da je u centru pažnje, ali da će ovako da se završi, da je neko tako iskoristi. To mi nekako baš razočaravajuće. Ali evo, malo ko zna, to je počelo od prvog dana. Oni su ulazili u kola koji ih voze do realitija, Dario je sedeo u sredini, Sneža sa leve strane, Miljana sa desne. I od tad prozivka traje. I na kraju... Na kraju haos. Ali koliko sam vidjela da taj Dario ima dece po svijetu, Darjan, jel? Da, da. Darjan dece po svijetu, ne bi me čudilo da si s Miljanom, jer je ona baš plodna, to smo vidjeli prethodnih sezona. Gdje si isto, kako će Marija to da preživi, pitanje. Ja nemam komentar na to. Ne bi me čudilo da bebica sad bude sa Snežom, jer to obično tako ide razmjena kao sličica. Taj Darjan je tek, ne sam znao ni kako se zove, iskreno Darjan, nisam ispratio, ali on je tek bolesnik. On je bolesniji od Miljana. Zašto? Zato što je s Miljanom. Da završimo s ovim sudom i s ovom razmjenom sličica. Možem.